Ne, još ne, do pet. Što bi joj do pet? Na pet runde si igra. Nije već u trećem. Ubi, sve nije trećem. Ubiraj. Seven, six.
Gotovo. Šta bi gotovo? A gotovo, manje. Ti ne, malo manje da pucaš, znaš. Daj, stani. Daj, stani. Ček, Ivan, ovdje mi je snima! Ajde. Ivan, ne držiš kako? Da, ja ću da snimam. A dosta viš, neću više. Da snimam moj parcu s ovo oče. Mani, ne, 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 ne mogu da ti kažem, mogu da čekam. Snimat ćemo sutra par do dva, tako uveče će se snimati tako da. Ajka, še, sve što mi je prema, mi se vidimo nakon sljedećeg videa, pozdrav!